Vidi, Dragane, ovde sam sa čovekom na psihijatriji i voleo bih da vas uključim u program. Skupio, vidi, ovaj čovek je, mnogo si uradio za psihijatriju. Kako vidim ovde, on je težak slučaj, ali trudi se. Trudi se. Mislim, pokušava mentalno da sastavi rečenicu, šta sam teo da kažem. Kunem ti se, vidi, počeo sam rečenicu i odjednom sam, da li sam počeo ili nisam počeo, nemam pojma. Tu sam negde, ti me prati.